Koliko ja poznajem tu tematiku, ne može Marta Kos da bude ta koja će danas na tom odboru da nešto objavi, proglasi i tako dalje. Mislim da odluku o tome da nam se zamrznu sredstva mora da donese sama Evropska komisija kao jedan od najvažnijih organa Evropske unije. Dakle, najverovatnije da je reč opet o jednom spinu ili eventualno o nekakvoj inicijativi koja će u narednim nedeljama i mjesecima možda biti na stolu negdje o kojoj će se raspraviti. Vi mislite o medijskom spinu i da budemo potpuno pošteni. Dakle, zato što kada pročitate Marta Kos danas najavljuje da će Srbiji ne može, pa nije Evropska unija, molim vas, i moramo to da kažemo. Evropska unija, šta god ko o njoj mislio kao organizaciji, nije totalitarno udruženje, nije organizacija u kojoj jedna osoba, bila to i Marta Kos, može nešto da objavi i proglasi. Dakle, apsolutno sam uveren da je već na početku ove informacije koju ste vi pročitali, naravno citirajući drugi mediji, sve pogrešno